samo znevo da podignemo investiciju. To ankerujete svako, a? Da, da. Gdje sad čekaj, ono je, juda si u ravnoliku se svi. Evo nam samo. Morite se slike kao što išu. Ne nju. Ona misli da ću nema snimim. Koliko ima ukupno? A? 32. A? 32. 32, a? A šta je to? Jasen. Jasen. To je prva koju sadite? Da. Neke sa srećom. Koliko rekli ste komada? 32? 32 na tu tramvaj. To bi trebalo. Svaka čast, doviđenja. Doviđenja. Reši, a? Sjeti na kući broj. Dobar dan.